Kamatna stopa od 16% bila je presudna u odabiru banke za davanje kredita poljoprivrednicima, kaže načelnik gradske uprave Aleksandar Subotić. Pa jedna od mera u okviru subvencija poljoprivredi jeste i ova o kojoj smo u proteklom periodu dosta govorili. Evo sada je ta procedura konačno i završena. Grad Valjevo je odabrao banku koja se javila po tenderu, u pitanju je banka Inteza. Oni su jedini kriterijum koji je nama bio i značajan i opredeljujući jeste kamatna stopa koja je određena u iznosu od 16%. To je konkretna ponuda banke Inteze koja je bila jedna od zainteresovanih banaka koji su se javili na tender. Grad će subvencionisati kamate za koje je opredeljen iznos 2 miliona dinara. Što se tiče same procedure i postupka za dalje uzimanje kredita, da, mi smo napomenuli da je ukupan iznos koji ćemo mi obrađivati negde oko 2 miliona koliko i stoji na toj našoj poziciji. Mi subvencionišemo kamate koje će poljoprivredna gazdinstva koje budu aplicirali za kredit, mi ćemo je podnositi. Iznos kredita je od 50.000 dinara do 200.000 dinara. Naravno, procedura je takva da komisija koja će biti posebno određena za to odlučivaće o zahtevima i na kraju će je usmeravati ka bankama. Detalje cele procedure javnost i zainteresovana poljoprivredna gazdinstva dobit će blagovremeno. Ovo je sada jedna od značajnih stvari potpisivanja ovog ugovora što nam daje mogućnost da uđemo u dalju proceduru i postupak odobravanja tih kredita. Poljoprivrednici će moći da uzmu kredite za poljoprivredni materijal, seme, đubrivo i sl., a o načinu dobijanja ovih subvencija na vreme će biti informisani.